debut. Jel ti vidiš šta s te strane? Naked ima jedan kod vola. Sa DB-om. Eno, vidio sam ga, 160. Da ga dropam. Jednog sam ubio. Full. Pa rekao sam ti da ti je tu kod vola, jebote ja. Daj pogodi ga, crni kit je lov, jedan je u bazi, jedan je vani desno još. Iza vola, već. Headshotan, bravo, bre, bravo, dete, jesi živ? Si živ? Daj. Šuti. Ne znam, ubio sam sve. Ubio sam još jednom. Šuti. Ubio sam i sve. Ne mogu, imaj sedam, what the fuck, znaš koliko sam i poskidao i sam se sponaju i dolaze. Koliko ih ima dip, jebote, šta je ovo? Znaš koliko sam ih ubio? 6 komada i još i dolaze, what the fuck.